Govoriti o ljubavi, to je već pomalo voleti. U ljubavi, kao i u religiji, sve počiva na osjećanju i na verovanju u neverovatno. Sve knjige na svetu trebalo bi da budu knjige utehe. Toliko ima nesrećnih na zemlji. Najbolji ljudi nose svoje zlato ne u džepu, nego u srcu. Čovek koji nije hrabar ne može biti ni pošten, jer su za poštenje potrebne žrtve kakve kukavica ne ume da podnese i potrebna je velikodušnost koju on ne može ni razumeti. Ništa se teže ne prašta ljudima nego baš ono po čemu su oni najbolji, velike sreće ili velike vrline. Oni koji sve hvale ili su neznalice ili lažovi ili cinici. Čast je najteže ponovo zadobiti ako se jednom izgubi. Ostaje nedostižna, nema i daleka, jer je san o sreći više nego sreća. Veliki čovek sudi čoveka po njegovim vrlinama, mali sudi po manama. Ljudi se boje čoveka koji ćuti, ali preziru čoveka koji mnogo govori. Čuvaj se onoga koji poružni kada se smeje. Mi nemamo sreću da sebi biramo ni neprijatelja ni prijatelja. Neprijatelji nas sami pronađu i prvi napadnu, a prijatelji uvek dođu slučajno. Ljubav i moral nisu rođeni zajedno, niti se voze istim kolima. Jedno je stvar Božja, a drugo pronalazak čovekov. Žena je slaba samo kad voli. Nije žalost što rđavi i glupi ljudi ipak dobro žive. Žalost je samo kad glupi i zli ljudi otmu mesta pametnim i čestitim. Čovek se zaljubi gledajući ženu, a žena se zaljubi slušajući čoveka. Iza gorkih reči ostaju gorka usta. Ko se dotakne prljavog predmeta, on uprlja svoje telo, a ko se dotakne prljavog čoveka, on uprlja svoju dušu. Bolje je verovati u svašta nego ne verovati ni u šta. Nikad nas ni novac ne usreći koliko nas usreći obična ljubaznost drugih ljudi. Nema ni jednog ostarelog kralja koji ne bi pristao da bude običan mladi poručnik. Nikad čovek ne može da kaže toliko mudrosti koliko može da prećuti ludosti. Lepota žene nije u lepoti i preciznosti crta, nego u ljupkosti duha i otmenosti duše. Ima ljudi koji mogu da nesreću trpe celog života i da se ne osjećaju nesrećnim, kao što drugi podlegnu pod prvim nesrećama. Prva osobina primitivnog čoveka je da se boji svega što ne razume, a na prvom mestu se boji pameti. Ljudi se nikad ne trgnu ako kažete za nekoga da ima puno svojih mana, ali se uvek zainteresuju ako kažete da neko ima jednu manu. Svako pretrči da čuje kakva je to mana. Velika je nesreća kad čovek ne zna šta hoće, a prava katastrofa kad ne zna šta može. Kao glad, ni ljubav nema očiju, ali ljubomora nema pameti. Samo su ograničeni ljudi zadovoljni sobom i svojom sudbinom. Čovek koji vidi cilj najjasnije, taj je čovek najsilniji. Naše mržnje škode nama više nego našem protivniku. Govorite rđavo o nekom čoveku pola sata i vi ste posle toga nesrećni i otrovni. A govorite pola sata o njemu dobro, pa čak i kad to ne zaslužuje, i bit ćete mirni i blaženi, čak i ponosni na lepotu svojih osjećanja ili bar na lepotu svojih reči. Ko smisao života nije tražio, taj nije živeo, ali ko ga je tražio, taj nikada nije bio dovoljno srećan. Neprijatelji, to su samo naši prerušeni prijatelji koji od nas deli samo kakav nesporazum ili predrasuda. Čovek lenj voli da govori, a čovek od akcije voli da ćuti.
Ima često i više plemenitosti da neke istine prećutimo, nego da ih otvoreno kažemo, a mnogi istine ljudi kažu ne iz dobrote da bi vam koristili, nego iz cinizma da bi vas unizili. Od svega što je čovek posejao, ništa nije rađalo brže nego mržnja. Nema ni jedne religije koja nije bezbožno rušila. Žena oprašta, ali ne zaboravlja. Muškarac zaboravi i kad ne oprosti. Svet podnosi starca samo ako je bogat ili duhovit. Najviše se vole oni ljudi koji imaju iste vrline, a najviše se mrze oni koji imaju iste mane. Ko veruje da je srećan, on je zaista srećan. Više nam škode u životu rđavi jezici nego rđava srca. Nikad jedan rđav čovek nije u stanju da učini ljudima onoliko zla koliko jedan zao jezik, jer ružne reči ostanu i kada se ogovarač zaboravi. Zlo i nesreća ne dolaze od Boga, već od čoveka. Sve što je duboko izgleda na dnu tamno i neveselo. Čovek se ne boji samo opasnosti koja postoji, nego još više opasnosti koja sluti. Najbolji ljudi to su oni koji su prema sebi najstroži i koji oproste drugom i ono što ne bi nikad oprostili sebi. Mi smo istinski dobri samo kad smo istinski srećni. Najbolji prijatelji, to su oni u čijem društvu možemo da ćutimo, a da se ipak osjećamo dobro kao i da najsrdačnije razgovaramo. Ima mudrih ćutanja koje vrede više nego i najmudrije reči. Užasan je slučaj što ima mnogo ljudi koji ne mogu biti potpuno srećni, ni osjećati se velikim bez istovremeno i nečije nesreće. Retko je kad čovekov cilj zao, mogu biti zla samo sredstva. Ako ljubav zavisi od naše slobodne volje, zašto ne prestanu da se vole oni koji bi hteli da prestanu? Ljubav je sama sebi dovoljna i ljubavi nije potrebna nikakva druga slava nego njena sopstvena. Žena iskreno veruje da je muškarac voli samo onda kad zbog nje pati i kad u nju stalno sumnja. Samo se u ljubavi i u smrti ljudi mogu izjednačiti i da poslednji stigne prvog. Život je kula na bregu sa koje 1000 prozora gleda na 1000 vidika.